Ne prođe generacija da srpske majke decu ne ispraćaju. Nekad su nam decu otimali, a posle smo ih sami, ono što liči da je bolje slavi. Večito majkama Bisagije i Utegije male. Ređa sinu zaponeti kao da mu za život može poređati. Ono poneto samo na rastanku važno. Ni sedmicu neće potrebati. Uzalud se od ovih što ostaju od usta otima. Težina u grudima duže traje. Majka se sa sinom teško pozdravlja. Sa ocem lakše bude. I dete drži da je kao muškarac, pa ne da. Ali majke ušeprkaju se, kao nešto važno zaboravljaju. U kuću se po sitnice vraćaju užurbane, a rastanak razvlače. Guraju pune torbe, još koji minut da dobiju, džem od šljiva, flaša rakije, komad slanine najbolje, prošarane, na jaja da pripazi domaća i meda da ima, majka spakovala, svako jutro kašika, da ne zaboravi. Sa ocem lako. Ono malo zgužvanog, čuvanog novca u džep tutne. Kad zauvek odlaziš, kuća zaliči da je svega puno. Kad seoska deca selo napuštaju, svega na čemu su rasli pomalo ponesu. Rasad uspomena. Za kraj. Teške torbe u prste se urezuju, pamćenje čuvaju. Kad prve opanke građanke dobiješ, rastanak su ti namenili. A ovi srećnici što sa roditeljima na selu ostaju, što za njih novih suklenih aljina nema, večito se manje voljenim osjećaju. Njih niko ne ispraća. Za njima se ne plače. Oni u danu rastanka malu na ispašu teraju. Određeni. Za njih se već zna dokle u životu stižu. Kada je natovarena kobila Singulja ka Kragujevcu uspomene ponela i kad se majčin plač više nije čuo, Živojin je i dalje ćutao. I brat Lazar je ćutao. Nije svako vreme za reči stvoreno. Nije ni slutio gde je krenuo da stigne. Niko nije slutio. Da je to znao, više bi se plašio. Krenuo struganičko seljače sa Švabom da se bije. Albaniju da prepešači, preko mora da se preveze, Rim da vidi. U Parizu da ga cene. U Nici da ga leče, u Solunu da ratuje. U Beogradu da umre. Da je znao. Singulju bi natrag kasu poterao. Ili ne bi. Čovekova je sreća da dolazeći život ne poznaje. Da je Anđelija znala da sina u albanske gudore ispraća. Srce bi ju prepuklo. Ovako, samo tuga. Čovek ko marujuće ćuti i tegli. Život srećom nespreman čeka. A da je Živojin znao da će i on svog sina tako ispraćati, ali dalje,
gde se singuljom ne ide, u Petrograd, London. Dobro nas i ima koliko ginemo i kako se rasimo. Vremena druga, krunjenje ne prestaje. Srbi ginu, mišići se raseljavaju. Još nas ima.